Dobroveče. Da li ste se zapitali na osnovu čega donosite odluku za koga ćete glasati? Da li birate stranku na osnovu političara ili političare birate na osnovu stranke koje pripadaju? Čitate li programe stranaka ili jedino čemu ne prilazite je upravo to? Da li političara birate zato što govori ono što vi mislite ili proces ide iz drugog pravca, pa vi mislite ono što zapravo oni govore? Šta vam je kod njih važno? Ovo vas pitam jer je u centru naše pažnje u poslednjih nekoliko dana politički skandal u vezi sa snimkom. Kako se određujete prema tome? Šta vam je važnije? Sam sadržaj ili kako je taj sadržaj napustio četiri zida? Ovo što ću večeras pokušati i što generalno pokušavam kada su političari u pitanju je da nam u emisiji kažu ono što prećutkuju. Sve ono što žele da kažu, to smo već toliko puta čuli. Zato je važno da pažljivo slušamo kako bismo videli šta je to što nam ne govore, koliko god se oni trudili da ostave utisak da su nam baš sve rekli. Neki od njih čak i daju zavete. A moja gošća ovoga četvrtka je predsjednica stranke Zavetnici, Milica Đurđević-Samenkovski. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što govorite za Euronews. Hvala vama. Pa hajde prvo evo da krenemo od toga koliko ste zadovoljni kampanjom, koliko ste gradova opština uspeli da obiđete za ovo vreme vi i vaša koalicija. Ovaj vaš uvod je vrlo inspirativan i naveo me na razmišljanje. Kažete, mnogi su uspeli da kažu ono što su želeli, a vi ćete pokušati da kažemo ono što nismo želeli. Ja nemam ništa protiv toga, ali moram da konstatujem da nisam uspela u ovoj kampanji da kažem ono što želim i da je ostalo još dve nedelje do izbornog dana. Još uvek nisam dobila niti jedno gostovanje na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, što je prilično neobično. Većina medija u štampanom izdanju nije mi dala priliku da bilo kakav komentar dam, iznesem program, odgovorim na neka od pitanja, ali se svi svakodnevno bave i sa mnom lično i koalicijom nacionalno okupljanje u cjelini i to na vrlo jedan negativan način, što pokazuje da smo mi napravili svojevrsnu revoluciju na srpskoj političkoj sceni, izazvali pažnju i naravno oslonili smo se na one oprobane metode delovanja u kampanji, neposredna komunikacija sa građanima. Obišli smo zaista veliki broj gradova i opština i mi smo u kampanju krenuli pre nego što su izbori raspisani. Još onda kada smo podigli barijaku suprotstavljanju u francusko-nemačkom planu, ja sam za nekoliko dana poslednjih obišla 14 gradova, bila u preko 20 sela, 13 poljoprivrednih gazdinstava. I kako se izbornom rezultatu evo koliko do jutra nadate na parlamentarnim izborima, a kakvom u Beogradu? Pa ja pozivam građane da nam daju poverenje, da saslušaju ono što govorimo, da dobro razmisle jer tiče se svih nas, tiče se naše zemlje. Država se nalazi u vrlo delikatnoj situaciji, suočeni smo sa ozbiljnim spoljnopolitičkim izazovima. Na unutrašnjem planu neophodno je da postignemo određenu vrstu političke stabilnosti. Dakle, prokišnjava naša kuća i neophodno je da munjevito delujemo. Očekujem da će građani prepoznati naš stav, našu nepokolebljivost i doslednost u političkom delovanju. Očekujem da će dati poverenje smeni političkih generacija, jer mi predstavljamo koaliciju dve političke stranke koje nikada nisu bile u sistemu vlasti. To je jedna nova vrednost koju donosimo, ali trudimo se da nastupamo odgovorno u ovoj kampanji, da iznoseći kritiku na račun aktuelne vlasti ponudimo i određena rešenja, da budemo obazrivi prema državnim i nacionalnim interesima, pravimo jasnu razliku između onoga što je vladajuća koalicija i ono što je vlast i između onoga što je država. Dobro, evo vidjet ćemo sada, pričat ćemo naravno o tim rešenjima. Dakle, ali ono što je interesantno, nekako vaša koalicija je enigma za birače. Dakle, to vam kažem, pretpostavljam da i sami ne verujete da ćete i ne mislite da ćete imati 126 poslanika i pretpostavljam da ćete onda morati da pravite neke političke saveze ili je glas za vas nekako siguran glas da ćete zapravo biti u opoziciji naredne četiri godine. Dakle, hajde da krenemo redom. Dakle, da li vaša koalicija može da sarađuje sa Srpskom naprednom strankom? E ovako, glas za našu koaliciju je siguran glas za političke principe. I ja sam iznenađena što poslednjih dana vidim da nekima odbrana principa predstavlja revoluciju. Valjda bi to trebalo da se podrazumeva.
I principi politički i programski su jedini aršini kojih ćemo se držati u svim postizbornim projekcijama. Dakle, mi ćemo nakon izbora, kada sagledamo rezultate, nijedna politička stranka neće moći sama da formira vladu. Dakle, ne samo nacionalno okupljanje, već svi politički akteri. Zato vas pitam, šta je vaš odgovor ovde konkretan? Možete li da sarađujete sa Srpskom naprednom strankom? Možemo da sarađujemo sa svim političkim strankama na srpskom političkom nebu ukoliko budu imali sluha za naše fundamentalne političke principe. Ovde se postavlja pitanje moje skepse prema Srpskoj naprednoj stranci iz prostog razloga što je ona već dugo godina na vlasti, pokazala je neki svoj politički put, da smatram da je taj politički put dobar, sasvim sigurno bi bila deo te vladajuće koalicije ili na neki drugi način je davala podršku. Dakle, mi smatramo da je neophodno mnogo toga promeniti i mi u svakom slučaju ne želimo da vodimo političke ratove jer to je Srbiji nešto što je najmanje potrebno, ali ne možemo da prenebregnemo činjenicu da je ova vlast recimo prihvatila francusko-nemački plan kao okvir za pregovore o Kosovu i Metohiji, što je za nas vrlo sporno. Dakle, naši uslovi će biti... Da nema saradnje. Naši uslovi će biti u razgovoru sa svim političkim činiocima. Zato što vas pitam, na primjer, Srbija protiv nasilja kaže nema nikakve saradnje. Zato vas pitam, Srbija šta je protiv vaš nasilja ima jednu političku temu, a to je rušenje aktualne vlasti. Dakle, bez bilo kakvog iznošenja šta je to što oni žele. Mi ne želimo tu referendumsku atmosferu. Mi smatramo da na ovim izborima građani ne treba da biraju između Đilasa i Vučića, nego treba da biraju između konkurencije političkih stranaka koje nude svoje političke programe. Nama nije jedini program da ovi odu, a da pritom nemamo rešenje, a šta dolazi. Dakle, mi želimo da dođe do političke smene. Ali hoćemo da kažemo građanima Srbije da pružimo garancije šta mi donosimo. Da li mi donosimo samo nove kadrove ili donosimo novu politiku? Za nas je uslov da dođe nova politika. Ali će vama biti važno, dakle, to, oni koji su protiv francusko-nemačkog plana, apsolutno. Tu postoji mogućnost za saradnju. To je nešto što... To znači da ste onda vi otvoreni za saradnju sa Srpskom radikalnom strankom, sa Novim DSS-om, sa Narodnom strankom. Dakle, stranke koje budu prešle cenzus, a dolaze iz korpusa državotvorne opozicije, bit će naši primarni saveznici u razgovoru i mi ćemo im ponuditi zajedničku političku platformu da odmah nakon izbora izađemo i nastupimo sa tim i ponudimo koncept za formiranje državotvorne vlade, vlade sa državotvornom logikom. To je neophodno za spas Srbije. Ovde se ne radi o našim političkim karijerama. Mi možemo da ostanemo u opoziciji. Mnogo je komotnije. Nije ništa sporno. I neka građani budu sigurni. Ukoliko naši politički principi, ovi o kojima govorim, ne budu bili uvaženi, mi ćemo ostati u opoziciji bez bilo kakvog ustezanja. Ali mislim da je važno za Srbiju da dobije državotvorne snage u okviru izvršne vlasti i da spašavamo zemlju od svih ovih pritisaka kojima smo svakodnevno izloženi, od teške ekonomske situacije, od zahteva Brisela da predamo Kosovo i Metohiju, od komentarisanja naših unutrašnjih pitanja od strane stranih ambasadora, od ekstra profita koje strane banke iznose iz zemlje, odakle niza stvari koje ruše naš suverenitet. Suverenistička platforma za Srbiju 21. veka je jedino rešenje, a nacionalno okupljanje je nosilac upravo tih državotvornih snaga. A šta mislite o tehničkoj vladi o kojoj govore Miloš Jovanović i Dragan Đilas? Pa, znate kako, tehnička vlada pre svega nije ustavno-pravna kategorija i mi insistiramo na tome da ne treba da obmanjujemo građane. Dakle, to ne postoji. Postoji vlada koja može biti političkim dogovorom oročena na određeni period i koja se može obavezati da određene stvari reguliše u državi. Međutim, neozbiljno je govoriti da mi za kratko vreme možemo da rešimo nagomilane probleme. Nama je aktualna vlada prilično nefunkcionalna. Dakle, ona je u senci funkcije predsednika Republike. Vidimo da ministri nisu dovoljno ažurni, nisu sposobni, ne obavljaju ono što su njihove resorne nadležnosti. Neophodna je jaka vlada. Mi smo parlamentarni sistem. Dakle, ministri koji će da budu ozbiljno angažovani, koji će da rešavaju probleme. Dakle, vi niste za tu tehnička vlada, odnosno vlada koja bi bila oročena, vlada koja bi činile opozicione političke stranke, također mora da definiše svoje stavove po pitanju Kosova i Metohije. Mene su pitali u određenim emisijama da li sam spremna da stavim francusko-nemački plan ad acta i da kažem nećemo o tome sada da pričamo, ajte da mi rešavamo ovo drugo. Apsolutno ne. Dakle, nema moratorijuma na Kosovo i Metohiju, pa neće Ursula von der Leyen da kaže nemojte sada da diramo, oni su sad u tehničkoj vladi, nemojte sada da ih diramo, nećemo sada da gazimo po Srbiji. Upravo će tada biti permanentni pritisci. Zato pre bilo kakvog ulaska u vladu, samo tu rečenicu da završim, pre bilo kakvog ulaska u vladu,
dogovor o srpskim političkim načelima, usvajanje nacionalne strategije u kojoj ćemo jasno da definišemo. Nema ultimatuma koji zadire u naš suverenitet. I mi ćemo tu biti onda vrlo konstruktivan činilac. Ali znate šta moram još da vas pitam? Recimo, kada Marinika Tepić iz Stranke slobode i pravde kaže da vas poštuje, a vi na to ćutite, a recimo i to bi bilo okej da prošle godine kada je održan Euro Pride, gde je gospođa Tepić bila prisutna, vi ste tada za taj događaj rekli strani ambasadori su iznad zakona naše zemlje, onda vas ona odjednom poštuje, nekako to deluje kao da ste se nešto dogovorili. Pa mene poštuju brojni politički oponenti, pre svega zato što sam se trudila da uvek u svakoj diskusiji budem pristojna, zato što nikada nisam se sa nekim lično obračunavala ili sa nekim argumentima ad hominem, već iznosim svoju politiku, dosadno je zastupam otkako sam na srpskoj političkoj sceni. Ali ranije nismo mogli verujem... čuti od gospođe Tepić da je tako nešto rekla. Pa mislim da je ona rekla da poštuje naše birače i da veruje da su oni za određene promene. Da li je sada to deo njene političke taktike ili zaista njeno mišljenje, u to ali ne bih ulazila. Ali vi ste učutali na to. Ja ne poštujem političke stavove gospođe Marinike Tepić. Dakle, da li poštujem nju kao ličnost, poštujem sve svoje kolege, poštujem političke predstavnike, zaista uvažavam to. Za njih su glasali građani. I ko sam ja da to ne poštujem? Dakle, ako za vas glasaju građani, vi ste njihov glas. Ja, poštujući vas, poštujem i građane koji su vam dali podršku na izborima. Ali politiku i te stavove apsolutno ne poštujem. Zato što znači smatram, šta? Dakle, kad biste to stavili sada na skener, vaša politika i politika Stranke slobode i pravde jeste različita. Apsolutno su različite. Oni su mnogo bliži, recimo, stavovima Srpske napredne stranke. Dakle, jedni i drugi su za bezalternativni put u Evropsku uniju, jedni i drugi su za francusko-nemački plan, i jedni i drugi su bili za promenu ustava u oblasti pravosuđa. Dakle, mislim da su oni mnogo slični ideološki nego što Srpska stranka Zavetnici i ja lično imamo sličnosti sa pomenutom političkom grupacijom. Mi ćemo uvek da razgovaramo u širokom potezu sa svima, ali o formiranju vlade držat ćemo se programskih principa. Bojim se da smo tu prilično udaljeni i da teško možemo naći zajednički jezik, osim u nekoj vladi nacionalnog jedinstva, nacionalnog spasa, gde bi različiti politički subjekti bili tu ukoliko bi želeli da se odbranimo od ovog stranog mešanja. Dakle, sa tom proevropskom opozicijom Srbije protiv nasilja, dakle, vi tu nećete sarađivati. Pitali ste me vrlo konkretno za pomenutu političku grupaciju. Dobro. I u toj širokoj koaliciji postoje neke političke stranke sa kojima mi mogu reći da imamo manje razlike, ali sa konkretnom političkom opcijom... Sa kim imate manje razlike? Pa ne znam, recimo, imamo možda bliže stavove s određenim grupacijama kada je u pitanju Rio Tinto ili sa Narodnim pokretom za Srbiju, imamo možda malo sličnije stavove po pitanju Kosova i Metohije, ali postavlja se pitanje šta je stav njihove celokupne koalicije o sankcijama Rusiji. Oni kažu da sankcijama Rusiji, ali dobro, hajde sad mi konkretno odgovorite. Možete da sarađujete sa njima ili ne možete? Ne sad pod kojim uslovima, dakle ne pitate vas to. Samo mi je jasno, pa uslovi su jako važni, složit ćete se. Možete li ili ne možete? Vrlo jasno sam rekla, oni su po ideološkoj matrici bliži ovoj vlasti, daleko, dosta udaljeni od nas. Gde su oni bliži? Mi ćemo posle ovih izbora uslove naše izneti. U životu postoje uslovi. Kada sa nekim želite da napravite bilo kakav vid političkog dogovora, postavit ćete svoje uslove. A priori ne odbacujem ništa, ali vam kažem... A što ste odbacili ideju Miloša Jovanovića kada vas je pitao da izađete na... Kad je on govorio upravo o toj ideji mogućnosti saradnje? Upravo zato što je on govorio o bezuslovnoj saradnji. Dakle, nema bezuslovne saradnje. Nijedna politička grupacija koja ne kaže Kristoferu Hilu ne, kada on zatraži uvođenje sankcija Ruskoj federaciji, kada zatraži članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, nije naš partner. Nažalost, ta opoziciona kolona je bliska tim stavovima i ta opoziciona kolona je već na neki način odabrala stranu. Mi nismo na istoj strani i zato ne vidim da u budućnosti možemo govoriti o bilo kakvim zajedničkim političkim koncepcijama. Ali pošto bi se recimo formirala vlast u Beogradu, tu nema potrebe da se neko izjašnjava da li je za ili protiv francusko-nemačkog plana, jer biste tu mogli da sarađujete sa proevropskom opozicijom? Pa gledajte, mi ćemo sačekati prve svega da vidimo šta je stav građana Srbije, dakle, tačnije građana Beograda. Ne mislim da je Beograd tek puka lokalna samouprava. Složit ćemo se da je ipak to država u državi. Nažalost je tako. Složit ćemo se da je Beograd vesnik određenih promjena. Dakle, mi ćemo i na beogradskim izborima imati svoje uslove. Smatram da imamo najbolje kandidata za gradonačelnika Beograda, profesora doktora Ratka Ristića, koji je spreman da taj politički
ta dva politička pola koji su prilično suprotstavljena, mislim da je on neka mera stabilnosti i pomirenja u Beogradu, koje nam je definitivno potrebno. Mi ne možemo voditi ratove u sred srpske prestonice. A i to mi je čudno, nekako baš kad ste pomenuli Ratka Ristića, on je vaš kandidat za gradonačelnika, na prošlim izborima je on podržao koaliciju Moramo. Dakle, a sada je na drugoj strani. Je li to onda znači da ćete tako moći da sarađujete i sa proevropskom opozicijom? Reč je zaista o osobi koja ima ozbiljan integritet. Reći ću je ozbiljnom profesoru, ozbiljnom naučnom radniku. Ne, u redu, ali samo neko koji je pre godinu dana podržavao jedne, sad podržava druge, a potpuno su suprotne politike. Na izgled. Ali evo ovako, upravo to je ono što nacionalno okupljanje donosi. Dakle, bez te ideološke ostrašćenosti, jedna širina da svi oni kojima je suverenitet Srbije na prvom mestu budu deo nacionalnog okupljanja. Nema drugih ideoloških prefiksa. Da li ste za Srbiju kao državu ili ste za koloniju? I to je jedina vododelnica. On je podržao pre svega aktivnosti protiv Rio Tinta, protiv dolaska Rio Tinta, pošto je to inkorporirano u naš politički program, a pošto je profesor Ristić zagovornik obnove suvereniteta na Kosovo i Metohiji, njegova ideološka pozicija je daleko ovde prisutnija i on tamo nije bio kandidat, nije bio politički angažovan. Da, pošto su, na primjer, oni više za to da je francusko-nemački plan neminovnost. On je kandidat i za narodnog poslanika, što znači da je on sada prvi put politički angažovan u svojoj profesionalnoj karijeri. U redu. Dakle, evo, ostavit ćemo naravno procene građani šta je ono što ste rekli, šta je ono što ste prećutali. Ali sutra, ako su, recimo, zavetnici deo vladajuće koalicije, vlada, dakle, sprovodi kakvu politiku kada je reč o Kosovu i Metohiji? Dakle, da li to znači da Srbija odbija plan, francusko-nemački plan? Tako je. I šta se onda dešava? Dakle, hajde mi to objasnite. Srbija ga odbacuje i onda šta se dešava? Ja mogu da postavim i kontrapitanje šta se dešava ako ga Srbija prihvati. Znate šta se dešava? Dešava se ne, da smo ja vas pitam skupštini... šta, evo, to da, ne pitam ali ovo što se šta dešava ako ga će biti prihvati, odgovor šta se niko ne dešava. Nije. Ja vas pitam šta se dešava kada Srbija odbije plan i kada se konfrontirate s Evropskom unijom, kako će se to, recimo, odraziti na život Srba na Kosovu i Metohiji? Evo ovako, mi smo u procesu pregovora prilično dugo, je li tako, pod pokroviteljstvom Brisela. I mi konstantno, pod izgovorom da brinemo o našem narodu na Kosovu i Metohiji, kažemo, prihvatit ćemo sve što Evropska unija ponudi. Da li se slažemo oko toga da nasilje i dalje traje na Kosovu i Metohiji? Da je juče upao samoproglašeni sveštenik, samoproglašene kosovske pravoslavne crkve u našu crkvu Koharalije? To je jedna stvar i to ćemo svi da se složimo. Recite mi sada, onaj ko vas gleda, kaže, ok, to se dešava i znamo šta se dešava. Dešava se i pokazuje... Šta se dešava kada se odbije plan? Pokazuje da bez obzira na to koliko Srbija pravila ustupaka, režim Aljbina Kurtija nema nameru da odustane od etničkog čišćenja Šta donosi dobro Srbima na Kosovu i Metohiji kada odbijete plan? Srbi na Kosovu i Metohiji vape za srpskim institucijama. Srbi na Kosovu i Metohiji podržavaju upravo ono što nacionalno okupljanje tvrdi, da je neophodan institucionalni povratak države Srbije na Kosovo i Metohiju. Na severu Kosova i Metohije neophodno je obnoviti, recimo, civilnu zaštitu koja će da garantuje bezbednost. To je druga stvar. Šta donosi dobro Srbima na Kosovo i Metohije odbijanje tog plana? Evo, donosi, recimo, da mi kažemo... Zato što i tekako, evo, vi ste u kontaktu sa Srbima sa Kosova i Metohije i oni vape i tekako da EULEX ostane tamo jer će brinuti o bezbednosti Srba na Kosovo i Metohiji. Ali EULEX se neće povući ukoliko... Ko će brinuti o bezbednosti Srba ako se vi konfrontirate sa Evropskom unijom? EULEX nije posljedica francusko-nemačkog plana. EULEX je posljedica nekih drugih dogovora. Najpre od 1999. godine kada smo pristali na posredovanje mirovnih misija Ujedinjenih nacija. Najpre na KFOR, tek posle to bio EULEX. Ali da ne ulazim sada u to, šta je suština? Civilna zaštita je garant sigurnosti i stabilnosti Srba na Kosovu i Metohiji. Povratak naših institucija koje su ukinute briselskim sporazumima, pa smo naterali Srbe da izađu po kosovskom modelu na izbore, pa smo im onda rekli, aj sada bojkotujte. Pa su Srbi ostali bez bilo. To sve znamo. Ja vas pitam šta je dobro, zato što smo to već čuli. Ja vas pitam šta je dobro, ko brine o bezbednosti Srba? A gde smo čuli, uvažena Minja, gde smo mi to čuli? Ko je izašao da kaže kako je rađena geneza razgradnje države Republike Srbije na Kosovo i Metohiji? Nigde to nismo čuli. To se krije. Znate šta smo mi čuli? Da vodimo 5-0. Ali nisam od vas čula šta donosi dobro. Ko brine o bezbednosti Srbije? Pa evo rekla sam vam. Ko brine o bezbednosti Srbije? Država Srbija i civilna zaštita. Dakle, kao oblik, kada smo imali civilnu zaštitu na severu Kosova i Metohije, nije padalo na pamet ROSU jedinicama da kroče na tle 4 opštine sa većinski naseljene Srbima. Nije im padalo na pamet. A kako mislite? Vi mislite da sada stvarno možete tako da povratite tako što se odbije plan i kako Srbi da... Plan je pre svega, evo ako,
ako vi pristanete da razgovarate o suverenitetu, vi ste njima već dali pol poziciju. Dakle, vi ste već do te mere ustuknuli da ni jedno pitanje koje postavite više nije legitimno. Ako vi njima dozvolite, evo samo da vas pitam ovo, ako mi primenimo francusko-nemački plan i oni postanu članice Ujedinjenih nacija, bilo kom Srbinu da dlaka fali s glave na Kosovu i Metohiji i da vi kažete oštro se protivimo onome što se dešava srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Znate šta će vam reći? Nemojte se mešati, to je susedna država. Vi kršite njen suverenitet, vi se mešate unutrašnja pitanja države koju ste priznali. Dakle, tek tada nećemo moći da zaštitimo Srbe na Kosovu i Metohiji, nego ćemo ih pripustiti samovolji režima Aljbina Kurtija. Jako mi je bitno samo ovo da kažem, ne zamerite, cenim to što ste mi dali priliku da odgovorim. Ja sam pre 15 dana bila u Bundestagu. Bila sam gost Alternative za Nemačku, koja je trenutno tamo jača opoziciona stranka i njena budućnost dolazi, oni će sigurno rukovoditi Nemačkom. Oni su u martu 2023. godine podneli zahtev da Nemačka povuče priznanje nezavisnosti Kosova. Oni su reagovali, ja sam ih zamolila to da učine, na uklanjanje naših spomenika poslednjih nedelja. Oni su reagovali na izjavu nemačkog ambasadora na Kosovu i Metohiji koji je rekao da su Dečani kosovski manastir. Oni su reagovali na progon srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Takve snage pobedila su u Slovačkoj pre nekoliko meseci. Takve snage pobedila su pre nekoliko dana u Holandiji. Što vlast onda ovo radi, s obzirom da je više od 28 zemalja, čini mi se, povuklo priznanje nezavisnosti Kosova. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je govorio o učešću, javno je o tome govorio, o učešću i podršci Srpske stranke Zavetnici u tom poduhvatu, u diplomatskim aktivnostima, gde smo mi kao opoziciona stranka dali doprinos da određene zemlje povuku priznanje nezavisnosti Kosova. Ali nemojte to da radimo tako što ćemo to koristiti samo za trgovinu, nego da iskoristimo većinu u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija da podnesemo zahtev da se pregovori tamo vrate, gde imamo saveznike i gde imamo prijatelje. U redu. Zbog čega ste vi u sred kampanje noću kroz šumu ušli na Kosovo, u sve to sa live prenosom na društvenim mrežama? Dakle, ne mislite da biste se i vi osjećali sigurnije da ste pokušali da uđete na jedan civilizovan način? Zar ne mislite da bi to bio pokazatelj, jedan korak napred, da se ti ljudi, barem da im se, eto, da pomisle da se vraćaju nekom normalnom životu? Pa ja sam to pokušala više puta. I meni je više od 7 godina zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju zato što režim Aljbina Kurtija kaže da ja podrivam njihov ustavni poredak. Dakle, ja ne mogu da se krećem svojom zemljom zato što čuvam Ustav Republike Srbije i zato što ga iznad svega poštujem. Više navrata sam pokušavala, noseći humanitarnu pomoć u želji da obiđem naše manastire, naš narod u enklavama. Ranije sam tamo odlazila do trenutka dok nisu mi to zabranili. Dobro, i vi ste onda tako odlučili sred kampanje noću kroz šumu da uđete. Jel mislite da se sad jedna srpska porodica na Kosovu i Metohiji osjeća sigurnije kada gleda vas kako ulazite kroz šumu? Mislim da se osjeća ponosnije i hrabrije i to ne da mislim, nego znam, zato što sam dobila na stotine poruka Srba sa Kosovu i Metohiji kojima je to u simboličkom smislu značilo. Znate kako? Oni su bili u panici te noći. Tražili su me po šumama, crtali mape puta gde sam se kretala. Kakva je to država? Kakva je to država? Oni glume neku državu koja je zaštitila svoje granice. Kakve granice? To su administrativne linije. Htela sam da im pokažem da to nije država, da je to deo srpske teritorije, da ja tamo mogu da uđem, da mogu da boravim ako želim, a naravno da želim. To što oni pokušavaju određenim punktovima, određenim barikadama da razdvoje dva oka u glavi, da posred Srbije povuku granicu, to ne može da prođe. Ali hajde da budemo ozbiljni. Dakle, mislite zaista da se srpska država, da proterani Srbi sa Kosova i Metohije mogu da se vrate na Kosovo upravo onako kako ste vi ušli na Kosovo noću, kroz šumu, sve to sav taj prenos na društvenim mrežama? Da, pa prenos na društvenim mrežama je bio iz Kuršumlije, gde sam ja najavila da ću ući, zato što želim da stanem na tle svoje svete zemlje. To za mene mnogo znači. Meni je to donelo, da kažem, jednu specifičnu težinu u svemu onome što radim. Meni je pre svega to značilo, zato što iznad svega volim Kosovo i Metohiju i mislim da svi Srbi žele da u jednom trenutku barem posete Kosovo i Metohiju. Pitali ste me da li može da se Srbija vrati, odnosno da li može srpski narod da se vrati. Naravno da je taj proces vrlo mukotrpan, vrlo dug. Ali najpre, ajde da mi zaustavljamo odlazak. Nama 40.000 Srba otišlo za 10 godina sa Kosovo i Metohije. Ali evo sad mi je jedna stvar vrlo zanimljiva. Kad kažete da je vama važno Kosovo i Metohije, da volite svim svojim srcem i sada to, eto, kako ste ušli na Kosovo, hteli ste simbolički to da pokažete. I sad neko kada gleda sa Kosovo i Metohije i kaže,
da podržava tu vašu politiku i da želi da se aktivira u toj svojoj sredini. Kada se ode na vaš sajt, apsolutno nema nijedne informacije o bilo kom odboru vašem na Kosovu i Metohiji. Jedina informacija koja stoji tamo... Zato što ih nema, a i objasniću zašto. ...stoji Terazije 38. Izgleda se Kosovo najbolje vidi sa Terazije, gospođa Stamenkovski. Mi, pre svega, nije to samo pitanje Kosova i Metohije. Mi nismo ostavili kontakt telefona ni drugih opštinskih odbora, već oni to rade na svojim web stranicama. Mi nemamo gradske i opštinske odbore na Kosovo i Metohiji i razlog je jednostavan. Ne želimo Srbe na Kosovo i Metohiji da delimo po partijskoj liniji. Mnogi žele da se uključe. I naš odgovor je uvek hvala vam na podršci. Nema potrebe da pravimo partijsku organizaciju na Kosovo i Metohiji. Vi ste za nas svi jedno. I ne želimo taj vid. Vi se borite za Kosovo i Metohiji, a vaše sedište stranke je na Terazijama. Pa što nije sedište stranke, ne znam, u Čaglavici, u Kosovskoj Mitrovici, u Prištini, nego baš na Terazijama. Ne bih imala ništa protiv. Ajmo da izmestimo, recimo, prestonicu Srbije tako na Kosovo i Metohiju. Bilo je takvih ideja, recimo, bilo je u Kruševcu, bilo je u Nišu. A ne, pustite li sad šta je bilo ideja? Dakle, mene interesuje vaša politika ili koji se... Mi smo u glavnom gradu, vaš studio se nalazi u Beogradu, ali to ne znači da ne treba da pričate o Nišu, ali tako? Znači, mislim da je to sama činjenica Beograd glavni grad podrazumeva i takvu stranačku organizaciju, ali smo mi podjednako prisutni u čitavoj Srbiji. Ja ne vodim kampanju iz Beograda, ja sam bila u Pirotu prethodnih dana. I pitali ste me, vezano za ulazak na Kosovo i Metohiju, znate šta je bila inicijativa prva pre tog ulaska? Obilazak onih delova Kuršumlije, gde albanski ekstremisti, šumokradice, svakog dana 8 km u dubinu sa naše strane administrativne linije ulaze i kradu drva, iznose ih i pljačkaju okolne kuće. Nikada do sada niko nije reagovao, mi smo tražili pojačane patrole vojske i policije. Pustite sada to, dobro. Dakle, mi imamo i naše reportere i na Kosovo i Metohiju, oni se uključuju i tako dalje. Ovo je Kuršumlija. Da, ali danima čitam vaš program, posebno onaj ekonomski deo, pa sam pronašla mnogo toga zanimljivog. Evo, recimo, ova rečenica gde vi kažete zabavljena svojim problemima, ekonomskom i migrantskom krizom, ukoliko nastoji da opstane Evropska unija, mora da se suoči sa temeljnom i sveobuhvatnom reformom. Znači, vaš program nije samo za Srbiju, imate i program šta treba Evropska unija da uradi. Nekako mi deluje kao da je to pisano posle Brexita, pa je ostala ova rečenica. Pa gledajte, mi kada pišemo program, mi sagledavamo sve geopolitičke aspekte. Dakle, ne može Srbija da vodi svoju politiku ne obazirajući se šta se dešava u Evropi i svetu. Sve se to ovde kod nas reflektuje. Mi samo konstatujemo da ustrojstvo Evropske unije ovako kako jeste neodrživo. Dakle, Evropska komisija funkcioniše kao neka vlada Evropske unije, a niko ne zna kako se, recimo, ti ljudi biraju tamo, ko je njih tu postavio, da li o tome odlučuju građani evropskih država. Dakle, to su pitanja koja su, recimo, bila postavljena u okviru Brexita, ali to su pitanja koje postavljaju sve suverenističke snage u Evropi. Mi smo deo tog suverenističkog talasa koji je u Evropi, koji traži reformu Evropske unije, zato što Evropska unija je praktično zatočila evropske narode i ne da im da imaju svoje posebnosti i svoje države. Da, ali evo, u vašem ekonomskom programu pronašla sam i rečenicu: smanjit ćemo učešće banaka u finansiranju privrede. Ko će da finansira razvoj privrede? Da, evo ovako, mi pre svega imamo jako veliki problem zato što su banke prošle godine iznele 600 miliona više iz zemlje. Dakle, više, ne ukupno, nego više u odnosu na prethodnu godinu. Banke su vrlo obilato iskoristile ovu aktuelnu situaciju, inflaciju. Mi imamo kurs dinara koji pogoduje uvozu, a ne izvozu. Prilično smo uvozno orijentisani, ne doprinosimo, ne subvencionišemo domaću poljoprivredu. Ko će da finansira razvoj privrede? Mi moramo da osnujemo Srpsku razvojnu banku. Obilazeći Srbiju, razgovorima sa poljoprivrednim proizvođačima, svaki od njih mi je pitao: da li mi imamo našu poljoprivrednu banku koja nam može davati povoljne kredite sa dužim... Šta znači to naša poljoprivredna? Mislite država da... Našu razvojnu banku Srbije. Dakle, država da finansira. Tako je, država da stane iza toga, da to bude naša banka u našim rukama. A kako će moći država da finansira razvoj privrede? Pa mi smo to imali. Mi smo naše banke sve prodali. Pa čekajte, gospodine Stankovski, pa to je onda nebo je granica i znate koliki je to stepen korupcije ako će država da određuje koga će da finansira, koga neće da finansira. Ne, država treba da subvencioniše sve one koji ispune određene kriterijume koje država propisuje, kao što i delite subvencije
poljoprivrednim proizvođačima. Naši poljoprivredni proizvođači čekaju po 2 godine da im se isplate subvencije. Nama je stočni fond uništen. Pa, znate koliko je ulaganje u privredu? Koliko je ulaganje? Ne znam zaista. Koliko je, ne pamtim cifre, ali mogu da vidim kakvo je stanje na terenu. Ljudi su nezadovoljni. Ona cifra koju sam zapamtila... Čekajte, kako ne znate, ali imate u vašem programu da ćete da finansirate privredu i razvoj privrede, kažete da je katastrofalno stanje, a ne znate koliko država ulaže u privredu. Država, evo sad ću vam reći, država izdvaja 93% subvencija za strane kompanije. Dakle, samo 7% ide u naša mala i srednja preduzeća. Čekajte, vi znate da su isti uslovi, to onda treba da znate da su isti uslovi za strane i za domaće. Da li su isti uslovi? Ajmo da vidimo kako to izgleda u praksi. Ja, slažem se, zvanično jesu. Zvanično jesu. Ajmo da vidimo kako to izgleda u praksi. Kako je moguće da strane kompanije osvajaju 93% subvencija koje država ima? I odmah da vam kažem, nemojte misliti da smo mi protiv toga da naša država privlači strane investitore. Ne. Ali ajte da postavimo drugačija pravila igre. Pa isti su uslovi za strane i za domaće. Jer stranac mora da ostane ovde firmu u Srbiji. Ali stranac će na kraju da iznese novac van zemlje, a naš neće. Vi pomažete naše ljude. Ajte da mi strancima ne dajemo... Pa je važno koliko su naši ljudi zaposleni ili da li je stranac ili nije stranac? Važno je da budu zaposleni tako što će imati pristojna primanja, što će imati elementarne uslove za rad, što će moći da obezbede egzistenciju sebi i svoje porodici. Ali isto tako je važno da naši ljudi ne budu šrafovi sistema, nego da se povežu sa tim korporacijama koje dolaze ovde i da uslov za državno subvencionisanje bude da oni mogu da izađu na strano tržište. Evo da znate, dakle, za 2024. biće izdvojeno, što se tiče ulaganja, 104,7 milijardi dinara. Tako da, eto, čisto da imate taj podatak. A ste vi razgovarali... Da. Ali moramo da vidimo za koje projekte. Mi smo imali 10 milijardi izdvojeno za projekte koji nisu prošle uopšte studiju o isplativosti, gde nema tendera. Nekako to zvuči, znate da ljudi ne vole banke, pa onda to tako lepo zvuči, pa ste rekli ukinut ćemo banke, evo država će da finansira. Ne, tamo posle ukinut ćemo. Osnovat ćemo Razvojnu banku Srbije. Da. To je nešto što je praksa u brojnim zemljama koji imaju svoju razvojnu banku. Evo, imali smo situaciju da je država dala garancije... Te ste testirali tu vašu tezu sa nekim privrednicima? Naravno, svi to podržavaju. Pa evo ovako, mi smo imali... Znate kako to izgleda u praksi? Dođete kod domaćina u kuću i on kaže država mi je dala garancije da mi je projekat dobar, banka strana ne veruje mojoj državi i neće da mi da novac. E, zato što strane banke ne veruju državi, ajde da država ima svoju razvojnu banku koja će verovati i državi i seljaku. Pa i u kojoj će seljak verovati. Da. Razvojna banka Srbije nije krupna priča, nego realna priča. I to mora da se osnuje. Pa dobro, ali realno je da znate koji su podaci, da biste mogli realno i da pa kažete čekajte, šta je plan, šta nije. Vi niste znali to. Da li bih ja nekoga impresionirala ukoliko bi znala svaku decimalu koja stoji pa u budžetu? Pa nije decimala. Ja se ne bavim pamćenjem brojeva. Niti želim nekoga time da impresioniram, ali vidim da su sredstva nedovoljna, da ljudi teško žive, da privatni sektor je uništen, da je opterećen mnogim nametima, da vam se danas kafić zatvori zbog najmanjeg prekršaja. Znači, taj maćehinski odnos prema našim preduzetnicima moramo da promenimo, da im stvorimo veći komfor, da se oni osjećaju ipak ovde superiornije u odnosu na strane kompanije. Možete mi kažete i odakle vam podatak taj da su u Srbiji izvrši 100.000 abortusa, s obzirom su zvanični podaci malo više od 10.000. Zvanični podaci su, da kažem, prilično netransparentni. Podatak koji sam pronašla iz 2009. godine bio je objavljen na radio i televiziji Vojvodine i objavilo ga je Udruženje lekara koje se bavi podrškom roditeljima koji se bore za potomstvo. Uopšte ne treba licitirati brojem abortusa. Treba licitirati... Vi ste rekli koliko, kako vi niste... Da, ja sam si pozvala na taj podatak. Podatak iz 2009. i to nezvaničan podatak. U redu. Evo, ajde da uzmemo da je taj vaš podatak relevantan. Nije moj podatak, to je Batut kaže, govorimo o zvaničnim podacima. Za 5 godina, pročitala sam juče, za 5 godina 60.000 je izvršeno. Ajde da ne licitiramo brojevima, neukusno je. Ajde da postavimo drugo pitanje. U stvari, vi ste se to pozivali kao da su zvanični brojevi. Da, imamo više. Pa to znači u kampanji sve može da se kaže? A nije tako, tamo posla. Nije suština u broju. Suština je u uzroku. Jedan da se desi, treba da se zapitamo, ajde da vidimo zašto je to. Da vidimo da li je država nešto mogla da uradi više, da li je sistem mogao da doprinese da se to na neki način ne dogodi, da slavimo život, da podstaknemo život, da podstaknemo rađanje. Pa dobro, ali to je pravo svake žene da možda je želela da to uradi. Ali to ugrožava njeno zdravlje. Mi ne ulazimo u njeno pravo, mi samo želimo da vidimo da li smo mi mogli toj ženi. Ja znam žene koje su recimo to uradile, a želele su potomstvo, ali su bile zabrinute egzistencijom. A ste se vi izvinili zbog ove greške vaše? Zbog čega?
Pa zato što ste govorili o podatku 100.000. Pa vrlo je osjetljiva tema, znate. Zašto? Pa kako nije? Evo, pričate sad o tome, pozivate se na neko udruženje. Ja sam se pozvala na udruženje lekara, ja poštujem naše lekare. Pa dakle, to nisu zvanični podaci. Oni su govorili... Isto iz 2009. I kako bih vam rekla, to ta filozofija što gore, to bolje, pa onda da se na taj način prikaže. Ali čekajte, ide 5.000, pa treba da se zapitamo. Pa da, ali onda kažete, ok, pogrešila sam. Pa ja vam kažem na što sam se ja pozvala. Ja ne tvrdim, ja nisam deo statističarske komisije koja se time bavi. Ja vam govorim podatak, ja sam pročitala podatak njihov. Ne ulaziću to da li je on tačan ili nije tačan. Moj fokus je bio na potpuno nečemu drugom. Šta to znači ne ulazite da li je tačan ili nije tačan? Kako se pozivate na nešto, ne proverite da li je tačan ili nije tačan? Večera se građani neće baviti time koliko je naša emisija trajala, nego šta smo rekle, o čemu smo pričale, dakle o sadržaju. Slažem se, ali vi ste političarka, vi trebate da se bavite činjenicama i pravim stvarima. Činjenica je da se to dešava. Ako nešto pogrešite, ne sad da se ne bavite, ja se ne bavim time da li je to tačno ili nije tačno. Koliko ih je bilo, ajde 2009? Pa nije važno 2009. Govorimo o zvaničnim podacima. Pa ja sam govorila o 2009. Pa da, ali to opet nisu tačni podaci. Pa čekajte, to nije zvaničan podatak. Ajde da zamolimo to udruženje, ajde da zamolimo gospođu Kenečki, čini mi se, koja je o tome govorila, da ona taj podatak demantuje. To je njen podatak, zašto bih ja to radila? Ja tu nisam da konstatujem brojke, ja sam tu da konstatujem taj fenomen, taj problem. Odmah da kažem, naišla sam na osudu određenih žena koje kažu, mislim, žena koje recimo se nisu oglašavale mnogo puta kada su neke žene napadnute. Ali ajde ovako da kažemo, ne osporavam ničije pravo na privatnost, smatram da Srbija treba da vodi pronatalitetnu politiku, smatram da Srbija treba da radi na javnom zdravlju, da podrži one parove koje se bore za potomstvo, da stane iza rađanja i da na neki način apeluje da abortus ne bude kontracepcija u 21. veku, nego da kroz određenu edukaciju taj broj svedemo na minimum i da se on odnosi uglavnom samo na one situacije kada je to neminovno. Pa dobro, onda sigurno znate šta je vlada uradila kada je reč o sterilitetu. Sa koliko godina je pomerila granicu? Pa znam, zato što sam ja prošla kroz to. Ja sam o tome govorila javno. Ja sam neko koji je bio podvrgnut vantelesnoj oplodnji. Razgovarala sam sa mnogim ženama koje su me zamolile da govorim u njihovo ime, da govorim o problemima sa kojima se suočavaju od strane poslodavaca kada su prinuđene da izostaju s posla zbog hormonske terapije koja je prilično neugodna za svaku ženu. To su vrlo interesantne teme i važne teme, o tome se ne govori, treba da ohrabrimo i evo iskoristit ću ovih 15 sekundi predizbornog programa da zamolim sve roditelje potencijalne, odnosno sve muškarci i žene koji žele da postanu roditelji, da se osmele, da uđu u taj postupak, da daju priliku stvaranju života. To nije bauk, to nije tabu tema. U 21. veku svi treba da konstatujemo da je došlo do epidemije, nažalost, steriliteta u našem društvu iz različitih razloga i da damo njima ohrabrenje. Ja sam uspela i želim svima da uspela. Da, naravno. Dakle, i podatak za 2008. godinu, pošto ne znam, za 2009. je bilo 24.000. Dakle, to je zvaničan podatak. A menjali. Znate li šta je 24.000? A znate li šta je 100.000? To je cijela moja kaluđerica. To je cijela moja kaluđerica. 24.000. Znate li koliko je 100.000? Ma mnogo je i 4.000. Pa mnogo, ali hajde da budemo onda zato precizni i da se pozivamo. Evo, ako vama znači da se insistira na brojima, ja ću se sviđa. Za kraj ostavila sam, pa ne, ja sam nisam ne igram brojevi, zato je važno da budemo precizni u tome. Evo još jedno važno tema, važno pitanje. Dakle, zbog čega, recimo, zavetnici nisu osudili to što je Rusija prekršila međunarodno pravo, napala suverenu zemlju, članicu Ujedinjenih nacija, jer upravo i u vašem programu stoji, kažete da Srbija treba da ima aktivniju ulogu u Ujedinjenim nacijama, pošto je to važna organizacija. Pa najpre Srbija jeste to osudila. Ova vlast je u Ujedinjenim nacijama uglasala za sve rezolucije koje su bile antiruski koncipirane. Najpre, situacija u Ukrajini nije počela juče, niti prošle godine, niti preprošle godine. To je jedan istorijski problem, jedan istorijski konflikt. I u Drugom svetskom ratu određeni predstavnici, ajde da kažem, ukrajinskog naroda su bili na strani fašista, nacista i vodili rat sa Ruskom federacijom. Dakle, to je toliko jedan dubok i kompleksan problem. Mi smo imali 3 miliona Rusa koji su napustili, bili prinuđeni da napuste istok Ukrajine zato što im je neko brisao pravo na ime, na jezik, na kulturu, na život, sva ljudska osnovna politička prava. Dakle, nije se to tek tako desilo.
Dobro, ja vas pitam, ako hoćete da branite suverenitet Srbije na temeljima međunarodnog prava, onda vi prvi morate i da osudite kada neko drugi krši međunarodno pravo. Međunarodno pravo u Ukrajini krši Zapad, koji se umešao u unutrašnje pitanja Ukrajine i doveo je do stanja da ta država suštinski više ne postoji. Zapad je izveo obojenu revoluciju, zavadio Ukrajinu sa bratskim i susednim narodom, sa bratskom i susednom državom, pokidao sve njene energetske i ekonomske sprege, doveo je u dužničko ropstvo, doveo je bukvalno do pepela, okrenuo je svoje nišane ka Ruskoj federaciji. Ne vodi Rusija u Ukrajini rat sa ukrajinskim narodom, nego sa interesima NATO-a. I samim tim ne možemo mi da... Ako poštujete granicu Srbije, što ne poštujete granicu Ukrajine? Ja poštujem granicu... Je li to postoje principi ili je to politika navijanja? Pa čekajte, mi imamo situaciju da Srbija nije priznala nezavisnost Krima, ali tako? Na Krimu je bio sproveden referendum. Čekajte, ja pitam za zavetnike. Pa ja ne pitam sada za Srbiju i šta vas, nego ja pitam vas. Ja vas dakle, razumem, vaš... ali zavetnici poštuju ipak određene stavove koje država zauzme. Znate šta? Mislim, to su vrlo osetljive stvari. Ja ne mogu proti svoje države. Ja uvažavam određene poteze svoje zemlje i određene opredeljenja. Naravno, kada govorimo o spoljnom političkom planu, znači naša država poštuje teritorijalni integritet Ukrajine, izjasnila se o tome više puta. Naši stavovi su da nije izvršena protivpravna secesija Krima. Ja se o tome iz poštovanja prema odlukama svoje države ne izjašnjavam prečesto. Imam svoje mišljenje utemeljeno na istorijskim činjenicima, na odbrani političkih prava ruskog naroda na Krimu. Oni su izašli na referendum, ispoštovali su sve principe i procedure neophodno za samoopredeljenje. Sve ono što se nije desilo na Kosovo i Metohiji, desilo se i u Donjecku i na Krimu. Ali dobro, i tu birate. Dakle, nešto poštujete šta Srbija uradi, nešto ne poštujete. Nešto vam se dopada, nešto vam se ne dopada. Pa onda i po tome nekako se odlučujete. Meni je važno da moja zemlja pre svega insistira na poštovanju njenog teritorijalnog integriteta. Ali ono što recimo... Ali šta to znači? Vi sutra postanete ministarka spoljnih poslova i dođe vam strani zvaničnik i vi kažete kako je prekršen suverenitet Srbije, a on vam kaže na to, pa dobro, to je vama u redu, s obzirom da vam je isto tako u redu kada se krši suverenitet Ukrajine. Ali da li je u redu da premijerka naše zemlje ode i podrži reintegraciju Krima u sastav Ukrajine, a kada mi govorimo o reintegraciji Kosova i Metohije u sastav Srbije, na nas se ostrve kao da smo rekli da hoćemo da ukrademo deo Kipra, a ne da vratimo ono što je naše. Kako je moguće da mi stanemo iza zvanične agende reintegracija Krima u Ukrajinu, a ne stanemo iza agende reintegracija Kosova i Metohije u Srbiju, što stoji u našem ustavu? Dakle, mi uopšte ne ulazimo u ukrajinsko-ruski sukob. Ne ulazimo u to. To nije tema za nas. To ne sme da bude tema. Srbija treba da bude i vojno i politički neutralna, da poziva na mir, da poziva na dogovor, da poziva na nemešanje stranog faktora u one relacije koje treba da imaju Kijev i Moskva. Nažalost, to se desilo i videli smo kakve su posledice gde Zapad umeša prste. Ali isto tako, Srbija ne treba da uvede sankcije Ruskoj federaciji. To nije dobro za nas, to su naši prijatelji i osuđujem to što smo i Belorusiji uveli sankcije i najavljujem da ćemo mi, ukoliko preuzmemo odgovornost, tražiti da se te sankcije suspenduju. Jer 1999. godine, kada ovde niko nije smeo da dođe, kada su nas mnogi zasipali bombama, došao je Aleksandar Lukašenko. Kako smo mu vratili? Time što smo mu uveli sankcije. Je moguće da je u ovom konkretnom slučaju, vi koji se kunete u Kosovo, sada više vodite računa da vam neko nešto ne zameri u Rusiji, nego što će vaši argumenti biti za Kosovo time oslabljeni. A šta da zameri? To je vaš... Čekajte, prvo, odbrana Kosova i Metohije se u velikoj meri oslanja na naše geopolitičke pozicije. Rusiji hvala na tome što nam je pomogla činjenicom da nije priznala nezavisnost Kosova, što je pomogla da vodimo diplomatsku ofanzivu. Ta povlačenja priznanja nisu se desila tek tako. Višestruko je pomogla ruska diplomatija. Ali ja ću poštovati Rusku federaciju do one granice dok oni poštuju naše državne i nacionalne interese. I ne samo Rusku federaciju, već sve druge države sveta. Hvala što ste govorili. Hvala vama. Pozivam građane da izađu na izbore 17. decembra u velikom broju i da glasaju po svojoj savesti. Hvala. Mi se naravno vidimo sledećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.